Oko cigareta, ima, nisam znala da Nana puše cigarete, znala sam da Coca-Colu. Da, pa mislim ona u 90. je počela pušiti, bilo je nešto kod nas u Hrvatskoj, kad smo se zezali, kako baka zaboravila umrijeti. I onda ona kaže, sad sam počela i pušim da umrem, ali evo ne ide, kao... Ma baka je odlično zdrava, dobro, zdrav duh u zdravom tijelu. I čim dođe kod nas, odmah, ja isto pušim, da? Odmah cigara na stol, hoće mi ima na jednu zapalit, ma hoćemo baba zapalit. Bako! Joj, je slatka! Dobro. Evo, dobro, gdje nam je baka? Evo je unutra. Unutra? Ja. Pa maš, ali ima puno gostiju, bebe. Ima, ima. Hajde, dobro. Jesmo baš smo dobro došli, ali tako? U pravi čas. A je li bila njena želja da dođemo? Jest. I njezine djece, i unučad i praunučad. Eho, odlično. Znaš, ono kad je bilo, onaj, ko će doći na rođendan, ti kažeš doćemo mi. Da. A ako ne, onaj... Doće unučad i evo stigli su i djeca iz Hrvatske, i Švicarske, iz Njemačke, iz Austrije i svega. Odlično, odlično. Mogu misliti da je presretna. Prelijepo, presretna. Dobar dan, dragi naši, evo nas ovdje u Čanićima ili kod Dobrni u blizini, tako? Došli smo na rođendan baki Mandi. Evo, jedva čekam, svi su ovdje njena unučad koja inače budu u inostranstvu i djeca i komšije, naravno, i mogu misliti koliko je baka Manda sretna. Dobar dan, evo, kako ste? Dobar dan, narode, kako ste? Gdje mi je baka? Ne mogu neko... O, pa kraljice naša! Kako ste? Kako ću ja do bake? Mogu li? Hoću ja moći malo proći. Pa i nema vas mnogo! Šalim se. Bako, sretan vam rođendan. Živi, zdravi mi bili još puno godina. A i ti ako Bog da s nama. Amin, amin. Bako, mnogo je vaših došlo ovdje. Jeste. Ste mi presretni. Pa tu, i one su mene zvala, pa i ja nja zvala. Neka se. Ja, pa zato hoću da imam i lijepo. A ko je došao od djece, od unučad, ima, kaže bebe? Ima, i pravunučad, i unučad, i sirova, i zna, ima. Koji je bako sad rođendan? Ovo je 92. Da, vi se, znači onda kada smo bili kod vas, bila je 91. Ja, godina, ja, 92. Ja, rođendan. Ja, eto, tako je. Je li ikada bako bilo više gostiju? Pa ima, ne znam ja da je koga bilo. Možda s godinama, onako kako godina i broj gostiju se povećava. Kako godine, tako se i želja vode. Tako je, bako. Je li ostala neka neostvarena želja? Osim ovako da možda više zajedničkih trenutaka imate sa vašim najmilijim. Ovo mi je najstariji unuk, ovo je moj, onda ima ovo mi je najstariji sin i
ima još Anam drugi, ima Anam treći, ima unuk mi najstariji, ima praunuče, ima dvije unuke, tri unuka, ne znam ni koliko je. Cijelo bogatstvo ovdje, ja. Cijelo bogatstvo stalo u jednu prostoriju, svaka čast. Svako, mi smo donijeli mali poklon za vas, nešto simbolično da imate za uspomenu od nas. Hvala vam što ste nas pozvali. Šta su rekli vaši kada su gledali priču? Kada su pogledali onu priču sa nama što smo snimali, šta su rekli? Pa rekli ću da priča, da udobnemo i opet, da bude opet rođen dan. Znači, dopalo im se. Ja, nema korona, nije bila 2 godine, da. Onda kad je bio jako, oni veli viću, pa ako šta bi ti rekla, rekao kako vi hoćete, ja ne verem ništa. Kad hoće, ba, ajde hoćete. I dete, tako su oni dogovorili, tako, tri sina i tri unuka, pa ne da bih ima i koliko hoćeš i unučadi, praunučadi, eto. Ima li ovdje i komšiluka, čini mi se da ima? Ovo su mi sve komšiluk, ovo voda, ali ba ima, eto, i komšiluka, svega, ne znam, ništa ne ima, eto. Ništa, bako, sada sjednete pa da uživam. Ovo mi je stari i drugi sin. Drago, ja sam Dijana, drago mi je mnogo. Ja, ovo mi je prvi, ovo je drugi. Ovi 51. godište, ovo ti 53. Mala je razlika u godinama. Ja, pa nadam zima godište. Da. Zima, ja. Hoćete li sjesti, jel vam teško stojati? Ajde, sjedi i ti vode sama. Jel mogu ovdje ili da idem negdje, da vam ne smetam ovdje? Ne smeta, kako će smeta, slobodno sjedi. Ajde, hvala vam. Sad, bako, čekamo tortu. Ja sam dočekao. Odlično. Pa divna. Divna. Pa bako, nije bila dovoljno jedna, morali su dvije torte. Mora, ima ona još mesedita, ima još. Ali ovo su od moje unuka i od unuka. Ja ne znam kako je kod vas običaj, kod nas otpjeva sretan rođen dan. Ima, hoćemo li jedni sretan rođen dan. Kao da su oči malo posuzile. Jesu li malo? Emocije navrle. Posuzile oči malo. Moja bako, ali vas pazi ovi ovdje vaši. Pa eto, dobro je, valjda, valjda će biti. Dobro je, odlično je. Dobro je, ako Bog da, da bude zdrav, da bude svako ovako. Tako je. Da svatko bude zdrav i živ i ovako dočeka lijepo. Naravno. Ja sam rada svakome. Kad je moga Ive bio rođen dan, ja sam išla ovako i u njega bilo, dragi Bože. Samo nijeste vi snimali, oni što ja. Ali oni u njega isto bilo ovako. Bilo veliko slavlje, znači, ja, od njega. On je bio tamo, on je u Hrvatskoj. Ja. Tako je bilo lijepo, Bože, što ovako isto za naroda bilo, koliko ćeš. Eto, tako je lijepo bilo, eto. Sad se to ovako sve obilježava, ranije to ništa nije izgledalo ovako, jel tako? Malo se to još živjelo, bila druga vremena. Ja, pa šta ćeš, tako je bilo, samo. Da, da. Ja. Biće bolje ako Bog da. Naravno. Ja. Pa evo, sve je bolje i bolje. Pa, mi nadamo se, pa kako će neka bude.
Tako je, tako je. Meni je drago, ja sam zvala ovo sve se svoje. Rekao, ako se misli viću moji mamo, kaže, ja sam zvala, rekao, a hoće koja doći. Pa kaj, ja sam zvala koji su mene zvali, a ja nisam mogli, mora biti, mogla otići. Ali oni su meni, eto, hvala Bogu, sve ove moje kume, prijateljice i prije, one su došli. I što su rodbine i što nije, sve su došli. Ja sam kaj, eto, evo, ovo je sve vodala, ovo su vodali iz Obrnje. Bebe to brat, eno i sna, onda imaju sestra i svaki, ima sve, eto, došli su svi lijepo, pravo, eto, pravo, došli. Ali vi, Nano, u ovoj prostoriji nosite pobjedu, vi ste najstariji. Ja sam najstarija u čitavoj mjesnoj zajednici. Da, da. Od Obrnja pa do Čanića sve, najstarija, pa eto tako, tako sam dočekala, ne znam, nije šta ću pitati. E, ja se ne sjećam da li sam vas pitala prošli put, je li u vašoj porodici neko doživio ovako duboku starost? Pa ne, njena majka. Njena majka? Da. Koliko pa, godina? Oko 90, ja mislim da ona bila, ne znam točno baš koliko. Znači, baba Pejićka Mara, koliko? Ne znam koliko. Ali baš, izvinjavam se, ali baš dublju starost jest, znači. Duboku starost baba od bake, mama. Biće Nano, još tih godina, Nano, mora se još malo zapečatit koji put. Pa imao sinovi, imao snaje, one će mene naslijediti. Pa da i oni žive ovako ko i ja, ako Bog da. Tako je, ako Bog. Bako, koliko ukupno unučadi, praunučadi imate? E, pa tako, ja i treba tako. Da, da. A koliko ukupno, reko, unučadi, praunučadi ima? Znate li broj koji je? Imam ja 15 unučad, a 16 praunučad. A zna, baka, oni se došaptavaju, pa ja. Zna, baka, odmah, iz prvi. Imam osmere djece. Da. Moj Ivo, Marko, Ivo 51, Marko 53, Agustin 55, Prano 57, Mara 59, Ana 61, Anto i Antonija 63, oni pokojni što je umro, bio 66. Svi su bili, a dan je ovo godište, samo tako, dragi Bog dao da živem, tamkačko, pa šta moram. Hvala Bog, dobro. A evo, kakvi su sad običaji, ja ne znam, ako sjedi se, uživa se, jel tako, pa do kad se može, ko izdržati? Život mi je, ne mere biti bolji. Da. Nijesam da me se čini nikada ni zamisle da ću ovako živiti. Eto, ja živem dobro, ne radim ništa, i što ću, sve, imam slugu, ne radim, radim i svatko za mene, djeca mi pomažu, ne mere biti bolje, eto, nema na svijetu da je bolje, eto. Ja nemam šta probrat, ništa, bolje, eto, ne mere biti bolje, eto. Znam, vi ste nama i prošli put rekli da vam je sve kako treba. To su dvije najstarije snaje za službe, da ona bude tako dobra. Mi 50 godina tu živimo za vama. Najstarije snaje. Dvije najstarije da. Snahe zaslužne. Da. Da nam se neće ovi ostali pobuniti sada. Neće, neće. Oni su mladi, ne znaju se one pobuniti. Moraju pravo, jel tako? Kako je tako da se kaže? Pa ja, dobro. To je, je. Tako je. Tako je. Naravno. Šta će? Ja se nisam nadala da ovako će biti. A eto, hvala Bogu, dočekao sam. Dobro mi je, pridobro. Ne mogu zaboraviti ovo dobro, tako mi se čini. Lijepo mi je bilo sve. I dočekam, evo, lijepo, hvala Bogu. Kad vidim da svoja dva sina ima svoja sna, unuča, praunuča, djeca, ma ne mere biti da su je bolje, ne mere. Dobro mi je jeti. Pa ko još koja godina bude dobro jest, ako ne bude, hvala Bogu, dobro je. Ma bit će bako, pa vi veseli tako vedri čili vi, ma nema ti. Pa, mora to, da bude. To je jedan Bog nade koliko će biti, ako Bogu da. A bako, ima li se snage kasnije da se malo možda zaigra, poigra, ha? Makar zapjeva. Ostal, ne daju godine, ne daju godine. Malo bako, najmjesto ti ja uzazid, nek nas pridrži, ako bude bilo malo da se, ha? Ne daju godine,
godine su nalule. Neka i neka. Neka nama godina naši. Naravno, lijepa naravno. I sve lijepo, sve maša, da samo budu sve veselo i za ovo. Moja djeca i unučadi, pravunučadi, sinovi i snaje. Ti su mi dobri. Ja ne znam da koga bi rekla da mi nije dobro. Ne znam, ne znam. Kojo god mene zove, pita za me, ko da bi ja, ko da sam ja isto nova postala. A ja već ostala. To oni vas, bako, ne daju u zaborav. Ibe, da. Da. Zato vama tako lijepo, pa svi vas sjede, pa svi dok nazovu, pa pitaju kako je baka. Baki ne može da bude ni dosad. Pa eto, ja kažem, oni kad pitaju, ja mislim, neće biti dobro, valda. Kako će bako? Pa dobro. Hvala Bogu, bit ćeš ako Bog da još bolje. Pa ono još i dalje produži. Je li zdravlje ostalo dobro, bako, od prošli puta? Yeah. Jeste li mi bili dobro, ne do Boga, jeste li bili bolesni? Nadam se da niste. Sve mi je dobro, ne znam šta više nije. Ne znam šta mi je. Ne mogu ništa probrati da mi nije dobro. Sve mi je odlično. Moja sna od ovoga moga Marka. Sna, žena. Moja sna Markovića. Ona mene ojca nazvala. Gdje si bako? Kako si bako? Dobro kako si? Hvala, čestitam ti rođen dan. Da Bog da bako još živila. Rekao, nek vi živjet. I ti bavo s nama. I na. Rekao, dobro, dobro, čućemo se. Ne znam u koju stranu da gledam, ovamo kafa, ovamo kolač. Da li prije popiti ili pojest? Ja sam se ponudila da pomognem, samo da znate. Da, ovaj, stariji moraju da radi manje, da se... Jel da, trebala sam malo više inicijative? Ma ja... Bakica, hoćeš ti prvu tortu odrezat, može? Ne merem, kaka ja ovdje. Hajde jednu, ma samo ovako zajedno, može? Ne merem, ma. Može? Evo ovako, bakice. Može? Evo ovako, vidiš. Čekaj da ustane. Hajde. Evo tu, bakice. Evo ga, bravo. Evo odmah prvi komad tebi, može ovako? Ja. Jel može odmah bako prvi komad tebi? Ne, tako. Ti samo sjedi, može? Samo ti bako se sad sjedi i odmara. Evo tebi ću to biti. Dobro. Dobro. Hoćeš bako da sjedneš, da pomognem? Može? Može, može. Žao mi je da ti moja Ivana malo ne krije, ne smeta. Žao nju Ivane. Ovo je moja unuka. Od toga ovoga sina što je vode bije, njegova čerka. Od njega, njegova čerka. Njegovi sin vode. Ja. I ovo mi je čerka, a imamo i sin, a imamo i snaja. Ne mogu snaja. Evo bako, sad je prokomentarisao vaš sin, kaže imate gdje da odete, ali vi odavde nećete. Svoja kuća, svoja radost, jeste tako nekako rekli, ne bi vi odavde nigdje išli, oni kažu možete i sa njima tamo da idete, a vi nećete. Hoćete ovdje da budete, bolje da oni vama dolaze nego vi njima, tako ste rekli. Ja, oni viču, moj baš ovi sin kaže, kako mamo, svačija roditelji, dolaze sinomati, pa djete ne mogu ja išli. Ja nisam više mlada, ja vama došla, dok sam mogla, ja sam dolazila i sa Tomcom i sa kolima i svašta, ne mogu sada, dama je. Ja vidim da nisam posebna, neću da idem, da se ja mučim tuda i da ne znam, neću, ako mi je bolje lijepo. A njima žao? Pa njima žao, baš ovi sin najviše, on se, mamo neću više nikad, ne moraš sine, kad ono bude opet, on opet dođe, majko, moja, ja sam prišao. Rekao, ba sine, nemojte zamjerovati, vi znate kako sam ja vama dolazila. S autobusom, s kolima,
kogod pođe, ja ode, pa ne mogu ja jako, nemam ja snage, nemam, izišao je kontač iz mene, a šta ću, pa ko će te neko zamjeriti, ako nećete, šta ću ja, nećemo mi tebi zamjerovati kad ti možeš dođi, dođi. Ma kakvi zamjeri? Ma ja, ma neće, naša djeca, ma kakva djeca su to, koji su mogli, hvala im. Da, nismo svi mogli ovdje. Pa koliko su mogli došli, hvala im, koliko su došli, hvala. Ali ima vas mnogo i raštrnati. Da, ima, svi su po svijetu. Naravno, svi sve obaveze, svoje da. Poslove. Ja, obaveze u sanci. Gdje je Prano, gdje je Boris, gdje je Anita. A sad vas je, bako, neko zvao, ko vas je zvao Bog. Na telefonu? Zvao njegov sin, on je Zdenko. Kaže, bako, nemoj zamirati, nisam ja mogao doći, pa dijete moje ne mreš doći kad ti imaš firmu. Došao je moj Ivore koji snaja, pa eto, oni će doći. Ma dobro je tebi, hvala, ti si meni milosti i napad poslao, rekao, dobro je, hvala ti. Sad ćeš, ne mogu, joj, gdje za mi je. Baš nam je emocijna baka. Kaže, da. Jedino da je prošli put, prošle godine vaš rođendan je veći od nje. Da, pa da. Dobro, evo, bila je, da. Evo sad prokomentarišim sa bakom, kažem, bako, nećete tamo da idete djeci, a lakše bi im bilo. Da. Eko oni meni dođu, meni da. Je draži. Da, nama bilo lakše. Da. I volili bi bila s nama, nas ima dosta. Svi smo u krugu, jednom blizu, i Ivana i Dijana, i svi smo blizu. Ali ona neće tam biti. Jednom je bila dva dana, ja pošao istra na poslu, rekao, sede majko, ja čad, pa ću ja doći, subota bila, pa ću ja doći oko 10 sati da idem. Ona je u 6 sati sišla sa kata dole, torbe snijela je. Pa kuda tako, majko, rano? Pa kaže, ja ću kući, pa majko, da, kako ću sad, ja moram otići, imam obaveze, ja ću biti u autu, ja tebe čekam. I onda sam ja morao, se otići, vratiti se, rasporedili smo ljude i ja se vratio, pokupio auto i došao. Tako ovako, toliko niste mogli da najdraže, kad oni dođu meni, ja sam da puna srca, ja sam se nadovoljila, onda želje je puna. Ne mogu ja otići, bar oni meni viču, ti kad dođeš tam ti ćeš puno vidjeti, a mi kad jedno dođemo, ti samo jedno vidi. Ba neka ja imam želju od vas tako, ne mogu. Ba ne mene mene. Naj sam naučila biko svoje kuće, nekog mi je najbolje. Dobro je meni, kad oni dođu, ne mora biti bolje. Šalju oni meni, daju oni meni, ovi udržaju. Marko udržaje, Mara i ovi što je bio Anta, oni šalju bebe tu daju, a obavezno što meni šalju, nema ja šta njima riječ. Djeca su puna milost, djeca ne zna više šta da od nje, samo kada nekim Bog pomogne i dragi, ništa više. Dobro su mi djeca, svi su mi dobro, ne znam šta će. Imamo neki video od najmlađeg praunuka bakinog, je li tako? Tako je. Rođendanska čestitka. Kako se on zove? Leon Marković. Leon Marković da. Je vaš sin, je li tako? Tako je. E, super. E, sad, napravit ćemo normalno da gledaoci gledaju tu poruku. Evo, možete vi okrenuti prema kamermanu. Evo, možemo samo Leon ima sekundu. Samo dvije i... Sad ćemo i da se to malo bolje čuje. Baba Mando. Baba Mando. Živela? Živela. I sretna nam bila. Bila. Volim te. Volim te. Poljubac pošalji. Dvije i pol. Sad ćemo tek 23. maja dvije godine. Dvije godine i ima rođendansku čestitu za baku svaka čast. Da. Eto, tu smo morali da zabilježimo. Hvala vam. Hvala vam. E, da vidimo, još ima nekih čestitki, ima nečega. Ima izvana. Evo ima još. Evo, Alenova isto šalje iz Njemačke, od ovog Ive, najstarijeg sina. Da. Bruno i Roko blizanci. Da. Evo ih. Pa želimo da sve tako će tako. Jao, odlično.
odlična. Da. Svi su je se sjećali, zaista. Da, da, da. I ovi koji nisu tu, evo vidjela sam tamo pozivi stižu, čestitke, ovako video. Mislim, svaka. Svima je žao što ne mogu doći, ali evo, pa su pronijeli po nama. Naravno, naravno. Ona je ponosna, na meni prepričava koju je ovo donio, koju je ono obezbijedio, šta ovo, šta ono. Pa kao, oni to sve meni, oni mene vole, oni mene naravno da vole mnogo. Pa naravno. A kaže, ipak kada ode tamo ne zadržava se mnogo. Pa da neću, da, mada nas tamo u Hrvatskoj, pogotovo nas ima stvarno puno. Da. Mislim puno, dvije, tri kuće nas ima i da. Stvarno, ali ne može ona, ona samo, kad će ko za Bosnu da nju odveze kući. Dva dana maksimum. Maksimum. A evo neka anegdotica oko cigareta ima, nisam znala da Nana puše cigarete, znala sam da Coca-Cola. Da, pa mislim ona u 90. je počela pušiti, bilo je nešto kod nas u Hrvatskoj, kad smo se zezali, kako baka zaboravila umrijeti. I onda ona kaže, sad sam počela i pušim da umrem, ali evo ne ide, kao. Ma baka je odlično zdrava, zdrav duh u zdravom tijelu. I čim dođe kod nas, odmah, ja isto pušim, da? Odmah cigara na stol, hoćemo ima na jednu zapaliti, ma hoćemo baba zapalit. To je to. Evo čini mi se sad ću u skafu možda. Evo sad ćemo u skafu, da može. Ajde da vidimo, može, može. Ali to biti. A na, a bako, ma nema pepeljare. Nema pepeljare. Jao, na zeznuše. Pa Ivana, hoćemo li riješiti Ivana? Kaže Ivana vaša, kaže baka i ja redovno. Ja? Da. Ja, ja. I ona puši redom. Ja kad sam kod nje, a tamo mi redom. Kad bolje, evo na cigare. Ja kažem, nemojte, ja se propušim. Ajde, bona baba, morate mi dok živa. A ne kritikuju vas, znači, bako, nego ja. Neka, jel? Ja. Kaže ona, ona viče, bako, treba o tebi, ne treba, puna sam ko šivica. Oj, oj. Evo ga, sve, cijela aparatura. Evo i cigara, evo svega. E sad ćemo pin kavu pa ćemo onda cigaru. Kažem, bebe, tu bebe, je li u tebe cigara slatka? Kaže, kako? Pogare mi u mene iz ovoga, dođe neka slatka. Neće baki smetat, samo nek uživa, znači baka je živa legenda. Legenda, vi ste dobro tamo meni rekli u komentarima. Pa bako bolan, ali je vi to fino sa čefom, pa eto poželim i ja, iako nisam nikad. Mislim da sam dosta mučila kolegu, kolega u skafu, jel tako, sad bi se trebala zapaliti. Svi ti za čefiju uz baku mandu. Ja, koja ne konzumiram inače cigarete, jesam, ali zato ću ovako sam, makar kako da srknem i da svoj čef provedem. Hoćemo još jednu baku? Nećemo. Ništa više ne treba. Samo će cigare i puši mi dobro došlo. Thank you.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.